Reci mi, veruješ u crnu magiju? Ti kao javna ličnost, ima ljudi koji te vole, a ima mnogo njih koji te mrze. Pa, apsolutno verujem u crnu magiju. Ja jednostavno, ajde sad kažem, to je neka nešto što se meni desilo kad sam bio mlad, imao sam 16 godina, 17. Moj brat imao, kako se zove, jednu saobraćajnu nesreću, gde ga je udario autobus i moj brat je bio, ja, pokojna majka i tata smo bili kod kuće kad nas je zvala policija i rekli su da dođemo da mi je brat poginuo. I jednostavno mi smo otišli tamo, ja sam otišao sa ocem, ja sam išao da preuzem bratu stvari koje su bile sve krvave i jednostavno moj brat je bio u mrtvačnici i prekriven čašafom. I onda došao moj stric Voja i mi smo moj otac i stricu zamoli pokojnog doktora Musulina i pokojnog doktora Repca da operišu mog brata, da bar pokuša i nešto. Oni su rekli tu nema spasa. Oni su ga zakrpili, moj brat se operisao, bio u komi 22 dana, ako spavao, kao biljka što se kaže. I posle 22 dana je otvorio oči. A zašto to se pričam? Znači, crna magija. Jednostavno, počeo se dešavaju u našoj porodici, to majka je, kako se zove, umirala od raka, imala je rak kostiju, bila nepokretna i kažem, prosto neka velika tragedija nam se dešavala unutar kuće, gde smo ja i tata, ja sam bio mlad, imao sam 16 godina, to je sigurno meni ostalo velikog traga i ja to su neke stvari koje nikad ne mogu da izbrišem iz svoje glave, te slike. Ja sam više vremena proveo u bolnici nego u kući, nego taj miris bolnici, sad kad uđe mi prosto smeta, jednostavno ne mogu da ga, koliko sam proveo vremena tamo. I onda, kako se zove, jedna osoba je rekla mom ocu, Garane, ima neka žena u Bačkom Jarku, iza Bačkog Jarka, tamo, kaže, možda bi mogli odeš da pogledaš, znaš, ako veruš u to. Tata je rekao, pa hajde, ne znam, više da dešava da odi na pogledam. To je bila jedna stara žena koja tada ima možda 70 nešto godina. I onda je rekla mom ocu, ja vidim da za vašeg sina Aleksandra da je neko nešto tamo bacio neke magije, ne znam ja šta već. Ja to nikad nisam veruo i ne želim da pričam o tome, ali kad me pitati onda i ta žena rekla, ja vama ne mogu da kažem da li je to muško, da li je to žensko, da ja ne želim zlu krv. Kaže, kako se zove, pogledajte u vašem ormaru vašeg sina da li ima neku duksericu na pruge. I ja i tata smo otišli u bratov stan i to je bila jedna sa kragnom zeleno-bela dukserica sa prugama i unutar sa leve strane gde je bratovo srce, znači unutar te gusirice bio je uvezan krst crni konac. I ta žena mi je rekla da mi to bacimo, da spalimo. I mi smo to stvarno, moj otac je to sve uradio i posle toga, 3 ili 4 dana, moj brat je otvorio oči, što se kaže, i oni su ga u bolnici prozvali fenomen, jer on je bio mrtav, klinički mrtav, znači nije bilo nikomu ni davo šanse i danas u toj bolnici ga zovu fenomen i onda je moj brat polako naravno progledao, pa onda nije mogo dugo da ustane iz kreveta, pa je onda se radio puno vežbi, pio puno lekova i onda posle 4-5 meseci on je prohodao, vratio se u normalu i hvala Bogu, sad je sve kako treba. A, neverovatno. Niste ni znali da ta dukterica postoji uopšte, verovatno, pa, u ormanu, a... To je kod njega u njegovom stanu, pošto me brat živeo sam, oni su nam rekli na pruge, mi smo pogledali, stvarno se sve to tako desilo. To je bila starija gospođa iza Bačkog Jarka, kako se imala negde 70 nešto godina, starija žena, i ona je rekla samo, moj otac je molio da mu kaže ko je to, ko, ona je rekla, ja vam to gospodine neću reći, ja mogu na taj način da vam pomognem, da probate nešto, a inače, ja to vidim, ali ne želim da kažem o tome. To je bilo stvarno davno, ja sam tada imao 16 godina.